Jer kako to nije snimano? Ovo je Šomijeva kobaja. Da, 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 to, to je ta. Pogledajte samo šta ima. Evo, hoćemo ti šanje. Ajde, ne, ne, ne. Šomijeva kobaja. Šomijeva, otkad, otkud toliko? Multiplikacija, kako da kažem. Multiplikacija. To je onaj model peti razred, ali dobro. Evo, kad bi sastavili ovu kobasicu, pisalo bi puno pozdrava iz Sevastopolja. To su te šamijeve kobasice. Kada sam okret napravio. Hoćete li senf ili majonez ili kečap uzao? Hoćemo. Nemate ovdje ništa zanimljivo za snimanje. A ima li... Nemam jabuku, ima jednu jabuku zapravo. Ima li hleba? Ima. Tako zvane pogače od jabuka. Sažem, počini je u kojima to znači. Počini u kada pođem ja. Evo, ima i hleba. I hleba? Pogačice. Kuvarice, manje zbori da ti ručak ne zagori. E, dobro. A evo, jedan pogled u Šomijev frižider. To je Šomijev frižider, tu je Nikola živeo godinama, i tri piva. Nema ja. To si sveda, znači ako neko provalio u taj frižider, ti si. A sad ćemo da pitamo Nikolu šta on misli o Šomijevoj kobasici. Ne znam, samo da je to što sitnije. Da, za izvecu. Mislim, što sitnije to bolje ili kako? No ne, nego zbog tvoje proteze može da ti ovaj... Dobro, moja, ja imam protezu. A nisi bio, nisi bio u Šomijevom frižideru? Jesam, bio si više puta, evo te sve si mu pojao, uvore. Čovjek vidi koliki mali, osta uskraćen zbog tebe. A da li je istina da imate 102 kg? Jeste, imaću ja proleći još toliko. A gde ti stane, čovječe, sve to? Samo da znaš, pokazat ću ti kasnije. Pa, nadam se da nećemo seći kao u Šomijevu. A to je... Šomijev, treba se vidiš poru. Oni ga traže. A on, i kao dođu do njegovog konja... A ga ti tražiš? A bezi, bejdi u kojot, neću ti piši. Ne, se kaš. Da, i... A on konja je došao, naravno. On je mnogo dosadan. Vidio ako Rambo, jel? Lično. Živjeli. Ajmo gore. Niko, što si ne ljutio, čoveče? Nisam se ne ljutio, neću pričam u kameru, ja te dosadno, nije prilika da se priča. Pa kad je prilika, nikad nije prilika, nikad nije trenutak, šta? E, video sam ono, ja znam si bla, ja sam ti drugaci to je prvo, neću pričati. Dobro. Evo ti drugaci, snimi u frižder, ona tri piva i donesi gotovo. E, da. A zašto svi upere prstom u mene i kažu, to ne mali s protezom koji treba donese tri piva? Veštica jedna iz Lazarevačka. Ne, prestani mi snimaš bulje. Evo i to je kraj, čovjek odlazi i kraj.